Koji je tvoj savet za mlade ljude iz Srbije koji bi želeli da provedu neko vreme na visokoobrazovnim institucijama u Evropi ili Americi? Moj savjet je da ne budu štreberi, da se late knjiga malo i da rade nešto što je korisnije, primenjenjivije, ne znam. Znam da je meni značilo da iz razgovora sa nekim ovim regruterima i to, da je kod mene bilo, nije im smetalo toliko što sam imao prosek oko 4.2, ali im je mnogo značilo to što sam radio dosta stvari sa strane, od sportova do šaha, do volontiranja, praksi, interesovanja od istorije, više jezika i takvih stvari. I da ne preteruju u pokušavanju da na tim esejima pogotovo da pokušavaju da, mislim, ovi ljudi svi koji gledaju te eseje su stručni, videli su 1000 eseja, nema potreba da im se objašnjava kako se prenose ocene ili tako to, ili da ljudi previše ne uveličavaju sebe. Ja znam da sam imao esej veoma jednostavan o tome kako sam bio u Kuvajtu i kako sam radio na čamcu i popravljao motor. Mislim, ništa, bio sam običan dečko koji je zanimala je financije, zanimala istorija i tako to. Nisam pričao, ne znam, takmičenjima ili tim nekim ekskluzivnim, sjajnim stvarima. Mislim da mnogo ljudi pravi grešku što se fokusira na te neke ekstremno unikatne stvari, kako kažem, ne fokusira se na to koliko su samo oni, koliko su perspektivni, motivisani, koliko znaju i kako su, mislim, običan čovek koji želi da nastavi sa obrazovanjem i da uspe. Znači, potrebno je da prikažu da su ličnosti koje imaju želju da nešto nauče, nešto primene i da doprinesu društvu. Da, lepo rečeno.